tantrumi su najčešće zastupljeni u razvojnom dobu od 3. do 5. godine. I to je visoko frustrirajuća situacija za roditelja, jer negde roditelj krene odmah da ispituje sebe gde je pogrešio, da li je dobar roditelj, da li je postavio dobre granice itd. Međutim, tantrumi se javljaju gotovo kod svakog deteta, visoko su zastupljeni i kreću negde onako od prvog kjenkanja, plakanja, razdražljivosti, pa može da se ispolji u vidu vrištanja, udaranja. Deca su sklona tada da i ugrizu svoje roditelje, na što oni postanu potpuno očajni i negde misle da je odmah to negde poremeći ponašanja, što apsolutno nije tačno. To je samo jedna razvojna faza koja će proći i njima je to veoma značajno da čuju. Kada sam u jednom momentu imala negde otvorenu jednu debatu, to je bilo jedno od najzastupljenijih pitanja, šta da rade kada dete dobije tu vrstu napada. Pogotovo što se to dešava obično u nekim uslovima gde im je jako neprijatno, prodavnici, tržnom centru i tako dalje. Negde veoma je bitno da oni ostanu mirni, sabrani, jer dete veoma dobro čitava njihove facijalne ekspresije, koliko su se oni uznemirili, ali ono što je najgore je da im popuste u tom momentu. Znači, ne mora da bude rigidno, ne može to sada i odmah, ali nekako da najbitnije je da dete izmeste iz te situacije tako što će ga zagrliti, odneti, krenuti da skreću pažnju na neku drugu aktivnost. I ono što je bitno je da neke te okidače koji stvarno budu frustrirajući za dete vežbaju u kućnim uslovima, znači negde gde će moći da iskontrolišu čitavu situaciju. Često roditelji kažu da se recimo njihovo dete ne ponaša tako kod kuće, verovatno zato što im je neprijatno kada dođe do takve situacije u nekom javnom prostoru. Međutim, to često kroz anamnezu i vidimo da nije tako, da dete zapravo takve ispade ima i kod kuće, samo što oni to potpuno drugačije ishendluju ili automatski zadovolje njegovu potrebu, što znači da korekcija ponašanja treba da krene iz kućnih uslova. Trebamo obratiti pažnju koliko je dete razvijeno i na kom polju. Prosto razvoj se ne odvija onako da kažem pravolinijski na svim poljima. Šta to znači? Neko dete je motorički spretnije u tom periodu, neko je bolje u socijalnim okolnostima i tako dalje, a neko dete je bolje verbalno. Često deca koji imaju dodatnih verbalnih poteškoća imaju naravno češće ovakve ispade zato što ne mogu da verbalizaju njihove potrebe, emocije i tako dalje. Oni ovu fazu ne mogu da spreče, prosto ona kako je došla tako će i proći. Obično traje 6 do 9 meseci. Ja roditelje potpuno razumem jer su oni stvarno budu već posle mesec dana veoma iscrpljeni. Ali je, kažem, veoma bitno da oni ostanu negde onako mirni, da ne ispoljavaju bes, jer će onda to dete početi coping strategijom da kopira njihovo ponašanje i negde može da shvati, aha, ja to radim, ok, znači ja sam njih uznemirio, oni će popustiti i da to bude negde dodatni cilj da dođe do onoga što želi, opet naglašavam, sada i odmah. Ono što je takođe bitno je tonalitet, znači tonalitet je veoma bitan, zapravo ako roditelj kaže ne, da je to istinski ne, u tom momentu, bez produbljivanja nekog razgovora,